Jedan pozdrav ljudi, kako se, pogledajte ovo, sad kao da pada tamo kiša, da, ali se sprema, nažalost, kiša, pljusko, vidite kak se oblaci formiraju, ono kak se kaže to, tako da, ali ja želim ipak zelenilo snimat, ne toliko oblake, gledajte vi ovo, gledajte vi tamo kako je, ali dobro ljudi moji, hvala vam stvarno na velikoj gledanosti koji me pratite stalno, naravno, hvala vam puno, pa ćemo se vidjeti u drugim videima, što da vam kažem drugo, eto, zahvaljujem vam stvarno na velikoj ogromnoj podršci koju mi dajete, tako da eto, to bi možda vjerojatno bilo to za danas, jer ipak, ne znam šta da vam kažem, go pričam više ljudi moji od ovoga, pogledajte vi tamo. Pa tako da eto ljudi moji, nema veze, nek pada, šta sad, ako padne kiša, padne, to je normalno da pada. Tako da, eto, ljudi moji, iću, ručao sam danas mahune, dobro je. Pa ćemo se vidjeti, ljudi moji, u drugim videima. A do tada, lijep pozdrav, želim neko, dragi Bog, čuje, majka Bože. Vidimo se, ljudi moji, dragi.